pre 2 minuta je pljuštala kiša. Do pre minut je pržilo sunce. Ali to nije najzanimljivija scena koju smo zatekli u ovom selu. Trešnjevica je naselje koje pripada opštini Paraćin i ima oko 900 stanovnika. A kada prolazite tuda, zapazit ćete da iza običnih krovova kuća proviruju kule ogromnog objekta, koji ćemo u daljem tekstu zvati dvorac. Složit ćemo se da dvorci nisu baš česta arhitektonska pojava u pomoravskim selima. Ali nismo mi zbog toga tu. Ono što je nas oduševilo je ko živi ovde. Ovo je zapravo priča o tome kako neke ideje i snovi ne ispadnu baš onako kako smo ih mi zamislili. I mi smo danas krenuli sa namerom da snimimo jednu potpuno drugu temu. Sticajem okolnosti, završili smo u Trešnjevici. Ipak, mi smo ovo selo napustili sasvim zadovoljni jer smo usnimili jednu nesvakidašnju priču. E isto tako, porodica Đokić je imala skroz druge planove za ovaj dvorac. Dobro, ideja je počela još možda 2000. godine, ko će da ga zna, ja sam od 96. godine radio drvenu stolariju i taj posao sam radio sve do 2012. godine. Imalo posla dosta, pravio sam objekat da bi proširio stolarsku radionicu. Bilo je zamišljeno da na donjem spratu na prizemlju bude stolarska radionica, a ovde na spratu da bude izložbeni salon. Naravno, postoji tu i potkulje kao neki deo koji bi mogao da bude funkcionalan, ali od 2012. stanje u državi bilo vrlo loše, nije moglo više od te stolarije da se egzistira. Ima gotova stolarija, kupuje se gotov nameštaj, tako da ja više nisam mogao sebe da vidim u tom poslu. Otac sam četvora dece, nešto sam morao da radim. Počeo sam da se bavim poljoprivredom, onim što su se bavili i moj deda i pradeda i čugo i otac, između ostalog. I eto danas moram da kažem da ozbiljno radim tu poljoprivredu i da ovaj objekat je sad štala. Dole su goveda, ovde gore je silo za kukuruz, za seno, gornji potkrov je još uvek, nema za sad funkciju, ali ako bude bilo potrebi, može da bude isto, može da se slaže seno na njemu, ili bilo šta drugo. Eto, objekat taj nije izrađen za godinu dana, objekat je rađen 8 godina, možda da ne kažem i 10 godina. Ja sam za jednu godinu samo zidao prizemlje, pa sam sledeću godinu na jesen stavio prvu ploču, pa sam onda sledeće godine zidao samo drugi sprat, pa sledeće godine drugu ploču, pa to je 8 godina, možda i 10 rađeno, znači velike pare su uložene u objekat, je 800 i nešto kvadrata. I na kraju... sam sam radio, znači nisam angažao majstore nikakve. Vi ste sami zamislili projekat. Sam sam zamislio projekat, sam sam nacrtao. Samo su mi ove nosače koje vidite ovde 10 metra premosti, to su mi inženjeri nacrtali. Kako to da premostim, to nisam znao da uradim. Drugo, ništa, nisam nikog konsultovao. I sam sam to radio sa još 2-3 drugara, oni su bili prosti fizički radnici. Trebaju da radim spoljnu fasadu, trebao bi da stavim stolariju ovde, ja ću tu raditi naravno stolariju. I to nije baš neki trošak, relativno onako gledano nije neki trošak, ali pošto sam ja pre od 2014. počeo da se bavim poljoprivredom, imao sam mnogo drugih troškova, kupovao sam teliće, širio farmu, kupovao zemlju, to su isto bili užasno veliki troškovi, nisam našao novac da eto to
ja kažem, to su za mene neke sitnice, ali mi nije bilo neophodno da požurim s tim objektom. Ako neko misli da ovdje ovo me light show, ne treba mi ništa toga, prosto samo da omaterišem taj objekat i da, eto, stavim stolariju, ništa više neću da, nije mi ni potrebno, znači za ono što meni treba. Ako neka treba deci nešto drugo, neka oni, brate, pate svoju muku, pa šta im. Razmišljao sam da će možda nekada da napravi neku diskoteku ili nešto, pa sam onda neke sitnice prepravljao tu, upatila neka i tako nešto zidavano, ali to sad je sve više da se priča tome. Bio sam dosta mlađi, malo sam možda bio i zanesen time da napravim nešto lepo. Sad ako me neko pita da li bi tako nešto počeo da radim, možda i ne bi počeo da radim, radio bi nešto drugo, ne bi se baš zanosio tako tim krivinama. I to je užasno, evo vi ćete snimiti iz spoja da vidite. Ja sam, samo da pokrijete ovako nešto, to košta mnogo, sve prvo za one male kupole koje ćete vi posle naravno da snimite. Crep košta koliko za tri kuće, samo za tih 7 kupola. Sad to neko može da gleda i da kaže pa nije ništa, ali tu se mnogo kroji crep, odpada. Ja sam 2 meseca samo te, za 22 dana sam pokrio glavni krov, a 2 meseca sam radio posle 7 drugih malih kupola. Znači, to šta ja znam, bio sam to zanešen time da radim. Sad kad me neko pita da bi mogao to ponovo da radim, godine prolazi, čovjek sve teže nekog rad podnosi. Mlađi, prije 20 godina sam mogao radim dan i noć, nisam sećao umora. Sad kad prođe 5, 6, 7 sati popodne, brate, ne može više. Drugačije sam ja to posmatrao prije 20 godina, drugačije bi sad posmatrao. I taj porodičan, poljoprivreda je porodičan posao, to isto treba da se čuje, da se zna. Ne može poljoprivreda da se bavi pojedinac, tu moraju svi da rade, cijela porodica. Deca ovde kod nas, nažalost, ne razmišljaju ništa drugo, razmišljaju sam kako da beže iz ove države i da nađu neki posao, bez obzira, eto, ja imam ozbiljan posao koji radim, 50 nešto vraga godine, to je vrlo ozbiljan posao. Ako neko pita da li može od toga da se živi, može da se živi, ali mora mnogo da se radi, a i mora mnogo da se ulaže. Koliko daleko biste vi išli kako biste realizovali svoje ideje?